Ono što mi već gledamo ovde u studiju, a što ćete i vi uskoro da vidite, jeste izum našeg današnjeg gosta. On se zove Milan Bojović, on je pronalazač i predstavit će vam izum pod nazivom Ušteda u gradskoj rasveti. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Šta ste vi to novo smislili? Ovo je pronalazak tima pronalazača na čije sam čelu ja, gde je inženjer Savović i doktor profesor Obrača Barkap. Pronalazak je patentiran, inače pripada oblast energetike, približnije uređajima za uštedu potrošnje električne energije kod omskih i indukativnih potrošača. Danas ćemo vam ovde predstaviti uređaj za gradsku uštedu, uštedu gradskoj rasveti, koji je namenjen uglavnom lokalnim samoupravama, pošto znamo da su oni vlasnici gradske rasvete i da plaća njih iz budžeta. Dakle, ušteda je u financijama? U potrošnji. I u potrošnji. U potrošnji. Znači, mi smo uzeli ovde, za primjer, obične sjelice od 500 vati, to je nedotprilike 2,5 kilovata. Inače, ne treba da se menjaju sjelica na gradskoj rasveti, nego na postojećim instalacijama mi priključimo naš uređaj i on pokazuje kolika je ušteda. Ne razumemo sada. Kako mislite, ne treba da se menjaju sjelice? Pa vidite, obično svi kažu, bit će ušteda ako zamenite ovom LED rasvetom, pa ovo, a investicija je jako visoka. A mi ovdje ne menjamo postojeće sjelice. One su negde otprilike oko 1 euro. A šta menjate da onda? Samo priključujemo naš uređaj i štedimo potrošnju struje. Aha, a gde se taj uređaj priključuje onda? Priključuje se na trafoima i mestima gde se priključuju sektori gradske rasvete. A kako? Šta ste vi to napravili? Pa nešto ste tu premostili da se ta struja... Upravo ste tu. Negde, pa da ne kažemo, to je ono ko kad imamo one uređaje kao trošite 100% struja, plaćate 50%. Čuo sam da i to postoje. Je li to na toj bazi nekako? Mislim, ko će da plati tih 50% onda? Ko plaća ovde tu razliku što ste vi uštedili? Ovde razliku ne plaća niko. Uređaj je napravljen od energetske elektronike i komponenti tehničke elektronike. Znači, zahvaljujući elektronici, mi smo uspeli da uzmemo manje iz mreže, a da se zadrži postojeća svetlost, da ne gubi na njegovoj jačini. Zato smo doneli tu i luksimetar, da ne bih sad kazali ko zna šta su oni tu izmešali. Da, dobro, zato što ne vidim nikakvu logiku da se taj uređaj ne primenjuje svugde onda. Pa dobro, ja se slažem da... Koji tu problemčić onda postoji? Nije problem, nego je rešenje tehničke elektronike koja omogućava takav vid. Vi se recimo sećate primjera radi kompjutera. Prije 20 godina bili su ko ova prostorija. Danas su kompjuter, evo vidite koliki je taj vaš laptop. Niste li vi ponudili nekome taj svoj? Pa ovo je tek proizvod koji je urađen, mi smo u maju osvojili zlatnu medalju sa likom Nikole Tesla na Međunarodnom sajmu tehnike. Osvojili smo u junu mesecu u Temišvaru isto zlatnu medalju na Međunarodnom sajmu tehnike, doduše u jakoj konkurenciji, gde su bili i Rusi, i Rumuni kao domaćini, i Moldavci, i Ukrajinci, i Mađari, i da ne nabrajam sad. Znači, i sad dobili smo poziv da idemo u Jašu 18. oktobra, isto na jedan jak međunarodni sajam. Osim te, ja sam donio, mogu da vam pokažem posle ako vam je interesantno, i medalje i te diplome, ali bitno da mi pokažemo našim gledalcima princip. Slažem se, ajde, to je najbitnije. Kako to sve funkcionira? Sad ćemo da vam pokažemo kako to funkcioniše. Struju imate, sve imate? Pa... Dobro. Još jedno ako radi. Pa ja se nadam da radi to sve. Pa, ja se isto nadam. Pa ovo je baš jako. Pa ja sam vam rekao da volite računati. Rekli sam, da. Evo ovako, ajde da izmerimo koliko je to luksa na ovoj jačini svetlosti. Luksimetre nećemo da... Pa ovo će da bude dan, ako ovo stavimo na... 480, evo ovako. Kamera će teško moći, ali ja ću ovako da uradim. Kamere smo sada oslepeli, verujte mi. 378, 76, 57. Jer kamera vidi ovo dovoljno. Mora da miruje luksimetar. Aha, okej. 300, pa evo vidim ja, pa ću da prenosim gledalcima. 349. Da. Sad ćemo da uključimo koliko je to... Znači šta, sigurno smo prelepi na ovom rasvetu. Ovo mi je, recimo, sad ćemo da izmerimo kolika je... Šta sad vi merite? Sad objašnjavate. Sad merimo kolika je potrošnja ampera. Aha.
Šta piše? Ne piše još ništa. Ništa, jel? Sad ću vam ja pokazati kad bude pisalo. Evo, pokušat ću da ovako, da vidi, da kamera... 1026. Ne, 1026. 1026, dobro. Računamo da je napon normalan, ali možemo priključiti da vidimo i koliko je napon. Šta piše? Sad ćemo da vidimo. Izvinite, ne vidim moramo ništa. Moramo biti malo oprezni. Ovo je ipak visoki napon i tu ne možemo da se zezamo. 224, 30... 223,5. Dobro. Vidite vi? Vidim ja, 223,5. E sad, 8, ovo ništa 7. Nećemo da diramo, samo ćemo da isključimo i da priključimo sad preko uštede. Samo zapamtite ove parametre. Sve parametre, pošto mi ste rekli da piše. Pa evo, proverit ćemo. 223,5, ovdje je 350. Jest, luksa. Dobro. E, sad ćemo da... Ajde, da proverimo sada. Koliko je sad lakše? Koliko je lakše, da. Sada nam više ne smetaju ovi reflektori. Da. Da. Dobro, a sada ćete da nam pokažete, aha, ovo je sa vašim uređajem. Ovo je normalno, preko, a sad sa vašim uređajem. Jest. Sad prekuštate. Ja se nije pokvario sad, pošto je palo? Nije. Koliko ste dugo radili vi na tom izumu? Pa na ovom projektu je rađeno, boga mi, dobrih par godina. Par godina, jel da? A jeste li ponudili nekoj lokalnoj samoupravi? Pa mi sad imamo upravo razgovore. Nismo u lokalnoj samoupravi. I kažem, to je tek novo. Jel može? Može. Sad ćemo da vidimo šta smo radili. Dakle, samo zbog tog jednog uređaja vi pravite uštedu električne energije koliko? Evo, sad ćemo da vidimo. Ne znam dok ne budem izmrli. Okej. Pa znate kako, sve zavisi kakav je napon u mreži. Vidite vi koliko je to sad jače. Pa baš je, pa jače je dosta. Ali malo treperi ili... Ne, nego to zbog jačine. Vidite koliko je sad, 800. Jel možete da vidite? Čekajte da vidim. A ja ću ovako pomeriti da možete. Sad je 1900. Ne, pa, da, moguće. Čekajte da vidim. 400, 500, 600, 70. Ne može biti, ajde ovako da stavimo da miruje koji prošli put. Ajde, stavite tu pored vas da miruje. Gde je prošli put bila? Eto, tu je bilo prošli put. 866. Pa kakvi 800, samo je 56. Ma nije, pogledajte. Mislite da sam očuravela ovdje? Niste očuravili. Ajde ovako da okrenem. 54. 100, 200. Šta je, to sad trebalo bi da bude više, a vama sad pokazuje manje. Nešto ne, vam ne radi, ne može pokazivati manje, nego moramo da ufatimo gdje je tačno svetlost. Mora biti više. Koliko je bilo prošli put? 357. Evo, namestili ste ga, pokazuje sad 430. Evo, vrnuli smo ga naopak. Evo vidite sad, 800 koliko je? Ma kakvi 800, 400 vam piše? 400? 400, sad 330. Nešto nam ne radi, da nismo mi tu struju... Nismo, sigurno. Aha, 460. 454, a bilo je 357. Da. Jeste zadovoljni tom cifru? A, ja sam zadovoljan, da li ste vi zadovoljni? Pa ja mislim da je to u redu, jel? Da vidimo koliki je ovdje napon. Koliki je napon. A nešto počinje da se osjeća malo ko da gori, je to sve u redu, a? 2021-25. Da. Da vidimo koliko je... Koliko je ampera. Da vidim. Da, moram da mirujem. Budite mir. Šta piše? Aha, niste još priključeni. Recite mi koliko košta da se napravi taj izum koji ste vi, kada bi recimo trebalo da se proizvede 1000 tih kutija, koja je cena proizvodnje? Pa vidite, mi sad vodimo razgovore s ovim našim potrošačem, proizvođačem, koji će da bude teško organizovati proizvodnju, jer šta je problem tu najviši? Organizacija proizvodnje, ne možemo zbog svetla, jer mi bi jeste ne mogu da pročitam ništa. Pa evo, dajte meni da vidim. Šta piše? Ajte ovako. Evo, ja ću odavde da gledam. Ne, ja ću ovako da stavim dole, pošto ćemo... Šta piše? 21, 26.
21, 26. To smo rekli. Dobro, a tu? A ovdje? Šta piše? Jel vidite? 0,4, koliko je to? 0,4, jel? 0,2. 0,2? Da. A tamo je bilo 223. Ne, ampera, nešto sam pomešao. Ampera. Tamo je bilo 12, ili tako? Na, pa nismo upisali sad te cifre. Pa dobro, ali radi to? Kako, evo vidite da radi. Da, što je važno. To je meni najvažnije. Dakle, koliko se procenata električne energije uštedi? Pa ovako, ako računamo, sve zavisi koliki je napon u mreži. Ako računamo po ovim parametrima koji smo mi sad odradili ovdje, onda je ta ušteda negdje preko 80%. A pa to je dosta, da. Inače, mi u industriji kod jačih potrošača, mi imamo, recimo da je ušteda, uzmemo 1 kW iz mreže, a dobijemo 2 kW potrošača. Jel se ne brinete što ovo malo se osjeća, ova goretina, paljevina? Ne, nije to paljevina, jer svaka silica gori, to je grejno telo. I ova se silica zagreje, znate. A da li se ne osjeća da gori? Pa zato što je ovo nova stvar koja je tek urađena. Nije to industrijska proizvodnja, ovo je maltene ručni rad. Koliko bi koštala ta jedna kutija koja štedi 80%? Pa za široku potrošnju, sve je različito od jačine potrošača. Znači za široku potrošnju negdje bi koštalo oko 50 eura za domaćinstvo. Suti što ovaj patent može se koristi i za grejanje. Pa čekajte, prvog mjeseca ste ga isplatili. Normalno. Ali to je za masovnu proizvodnju, za široku potrošnju. Međutim, za industriju daleko je to skuplje. To je skoro negdje oko, recimo, po kilovatu oko jedno 150-200 eura. Inače, ovo se može patent koristiti i u domaćinstvu, i u industriji, i za grejanje, i za grejanje tople vode, i za bazene. Znači, njegova primjena je široka. Ovo je samo prikazano za potrebe. Hvala vam mnogo što ste došli u jutarnji program i pokazali vaš pronalazak. Malo smo se tu, ali dobro. Nije sve bilo. Bitno da smo uspjeli. Bitno je da smo uspjeli i da se efekat vidi. Tačno, da. Efekat, verujte mi, video. Da. Rekli smo vam da je danas Međunarodni dan pismenosti, a posljednje statistike kažu da je u čitavom svijetu oko 20% ljudi nepismeno. Više o toj temi naša Dea Đurđević. Dea, dobro jutro i reci mi...